sredstava da izmiri dugovanja, koja su do pre par dana iznosila 28 miliona, a danas iznose više od 42,5 miliona dinara. Sindikat novinara Srbije zatražuje preispitivanje ovog slučaja jer je dug za samo nekoliko dana narastao sa 28 na 42 miliona dinara, što otvara sumnju da je vlasnik i lična dugovanja i dugove drugih firmi prijavljivao kao dug ove televizije. Nakon toga agencija je pokrenula stečajni postupak, a radnici nisu želeli da napuste televiziju i emitovali su program sve do danas, nadajući se da će agencija iznaći neko pozitivno rešenje. Sindikat novinara smatra da je rešenje o pokretanju stečaja u televiziji Čačak nezakonito i da bi agencija za privatizaciju morala u zakonskom roku da podnese žalbu na rešenje Privrednog suda u Čačku kojim je pokrenut stečajni postupak. S obzirom da je privatizacija televizije Čačak samo jedna od brojnih loših koje su imale pogubne posledice, Sindikat novinara Srbije insistira na preispitivanju privatizacije u medijima i izmeni zakonske regulative. Zradove koji će trajati između 24 i 36 meseci, trgovac obuće Diego de la Valla, vlasnik modne kuće TOC, izdvojio je 25 miliona evra. Prenosi verska informativna agencija, a u zamenu će dobiti ekskluzivno pravo da 15 godina koristi Koloseum u svojoj reklami. Gradonačelnik Rima Gianni Alamano rekao,